Dan sećanja na preminule od SIDA je najveći pokret svetske zajednice u borbi protiv HIV epidemije i od 1983. obeležava se svake treće nedelje u maju. I ove godine u organizaciji Omladine Jazasa ovaj dan biće obeležen u Kragujevcu. U nedelju u pešačkoj zoni kod Krsta biće upaljene sveće za preminule od SIDA, dok će posetioci moći da se informišu o ovoj bolesti i da se besplatno testiraju na HIV. Ujedno ćemo raditi i dobrovoljno poverljivo savjetovanje i testiranje na HIV, odnosno imat ćemo parkiranu našu mobilnu jedinicu tu gde će svi zainteresovani građani moći da se testiraju potpuno besplatno i anonimno. I ovo kada kažem anonimno, to zapravo znači bez zdravstvene knjižice i bez lične karte, to je ono što nas stalno pitaju, tako da će u periodu od 18 do 20 časova stvarno moći da dođu, da popričaju sa našim savjetnicima, da se posavetuju i da, kažem, opet saznaju svoj HIV status. Manifestaciju su podržali Institut za javno zdravlje, Dom zdravlja Kragujevac i druge ustanove. Broj zaraženih HIV virusom je u porastu u regionu. Najveći razlog je što mladi ne koriste zaštitu tokom seksualnih odnosa, a sve više se beleže slučajevi prenošenja virusa sa majke na dete, što se može uspešno lečiti ranim otkrivanjem HIV-a. Najviše zabrinjava podatak da smo mi tokom prošle godine, znači tokom 2015. godine, imali najveći broj zabeleženih HIV slučajeva na teritoriji Republike Srbije od 87. godine pa na ovamo, to je oko 180 osoba. I također još jedan bitan podatak jeste da trenutno po nekim studijama u Srbiji živi oko 1100 osoba koje i ne znaju da su HIV pozitivne. Lekari apeluju na građane da se testiraju na HIV, jer je lečenje mnogo teže ukoliko se na vreme ne otkrije prisustvo ovog virusa. Dan sećanja na preminule od SIDA u Kragujevcu biće obeležen u nedelju 15. maja u pešačkoj zoni kod Krsta. Manifestacija će početi u 18 časova.